Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam pečene paprike sa belim lukom. Pripremila sam pleh, stavila sam pek papir, kupila sam sveukupno 2 kg crvenih paprika, pa i neku zelenu. Nekako me bilo milo, jesu manje, ali nema veze. I zelene mogu da se stave. I to naravno pripremam sve za zimu. Onda malo i napravit ću da ima puno tegli. Ali najbolje ovako pomalo, pa onda malo, zato što su baš onako velike vrućine. Uključila sam rernu na 180 stepeni i idem sada da pečem paprike. Ako vam donji grejač slučajno ne radi, vi kada se ispeku gore, vi okrenite ovako, paprike su oprane, isekla sam ove drščice i krećemo sada sa pečenjem paprika. Pripremila sam i 2 glavice belog luka, odvojila ovako u čenove i naliću vodom. I neka stoji tako, lakše se čisti. Posle kada nam bude trebalo za paprike. I evo, poštovani moji, paprike su pečene, pekle su se tačno 35 minuta. I ja sam okretala sa jedne i druge strane. I sada uzela sam jednu veću tepsiju. Poređat ću ih ovde. Prekriću kesom i ostaviti da se lepo onako oznoji kesa. I kada onako bude sva onako meka, zapravo mokra, prosto da vam objasnim da vam bude lakše za one koji ne pripremaju stalno, onda lepo, to se tako divno čisti da nemam reči. Evo, pokazat ću vam da vidite. Evo, paprike sam poređala, idemo sada sa kesom, ova tepsija je hladna, neće kesu ništa faliti i jednostavno lepo zavežem ovako. I pustim da paprike stoje pa nekih sat vremena. Posle toga to se tako lepo i lagano čisti. Paprike su stajale tačno sat vremena i krećem sada da čistim paprike. Semenke naravno ostaju. Pogledajte kako se lako čiste. I naravno bez vode, samo ovako. Evo je. Krećemo sada sa seckanjem belog luka. Krećem sada sa seckanjem peršuna. Krećemo sa punjenjem tegli. Dodajem paprike. Malo i ove zelene. Pa onda idemo sa dodavanjem belog luka. Pa onda peršuna. Pa ponovo idemo sa paprikama. Slobodno možete pomalo da ih sabijate ovako. Beli luk. Opet malo peršuna. I evo, jednu teglu smo napunili. Idemo dalje. Dodat ću po jednu kašiku šećera. Zatim 2 kašičice soli.
Pa onda idemo sa dodavanjem sirćeta. Ovo je jabukovo, dodat ću 2 kašike. Znači 2 kašike jabukovog sirćeta i po 1 kašika ulja. Tako. Sipat ću tečnost koja je ostala od ovih paprika. Znači vidite koliko je i gusta. Dok je stajala ovaj tečnost od paprika. I nju ću iskoristiti za preliv. Naravno, sada zatvaram tegle, kreće pasterizacija 90 minuta na 90 stepeni i nakon isteka 90 minuta isključite rernu, ne otvarate do novog dana i sutra ujutru, Bože zdravlja, kada svane novi dan, vi otvorite vaše tegle, zapravo rerne, pardon, i nosite vaše tegle tamo gde vam je i preostala zimnica. Ovdje još malo treba. Eto, malo po malo i pravit ćemo tako. Šta da radimo? Vrućina je 2 tegle, pa 3, pa 2, pa 3, sve u zavisnosti koliko vi želite da pripremate. Toliko, poštovani moji, do nekog sljedećeg videa, ukoliko već sutra, eto vaše lete sa nekim novim receptom, a do tada vam želim svako dobro, puno zdravlja, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima i ko želi neka zaprati moj kanal, kanal Letina kuhinja. Ćao!